Hello, fellow kids. Ja sam uvređen trenutno ovom igricom. Kako može da počne partija sa botom? Da, još ga ubrzo, ono, Sa ubrzo warm botom. up. Novosadskim botom. Šta misliš da izvojevodim? Ćao, ja sam Fred iz Novog Sada. Novog Sada. Gde si Jebe spasa? mi se. Ej. Kako dobro? Ajmo B. Ajmo A. B. B. Oh, Kita. Kito sam budim. Ova muda. Te ćeš bre Tolstoj, kak ti se jem? Ne! Spasu, se ponovi to što si rekao, molim. Spasu, se ponovi to, molim te. Kinder. Molim te, spasu, se ponovi to, molim te. Šta rekao, nisam ni čuo. Nisam ja. A ti ste rekli, rekli, ne sećaš.